Tako da je to sad nešto i ovo što se broje tenkići i to raketice koga gađa, to je tako nebitno. Mislim, bitno je u iscrpljavanju ekonomskom na duge staze gledano, jer se pokušava da se obori sistem, što kaže da se vrednosti te dosadašnje obore i u anglosaksonskom delu i novom savezu ovom koji je definitivno rusko-kineski recimo sistem neće stati skoro, nažalost, zato što zalihe svega toga nepotrebnog ima ogromno naoružanja i staće onog momenta kad neko od ove dve, od ova dva bloka savlada i uništi telekomunikacioni sistem onog drugoga ili oba dve strane budu van mogućnosti da prate, planiraju i organizuju napade na onoga drugoga, jer telekomunikacije sada obezbeđuju ciljeve, obezbeđuju, mislim, nije više raketa u pitanju, nemaš ti toliko da ispaljuješ, a i nema potrebe, zagađuješ žitna polja, evo recimo u Ukrajini. I uopšte nije sukob između Ukrajine i Rusije, nego između Ukrajine i anglosaksonskog bloka. Tačnije Rusije i anglosaksonskog. Pa Rusije i anglosaksonskog bloka, što je uvukao Evropu, nažalost, u taj sistem, ali ratovanje, međutim, to je sve, mislim, totalno iluzija, nepotrebna iluzija, da se neko može popne glavu. U krajnjoj liniji atomsko naoružanje već 12 puta može da uništi planetu, ne daj Bože da neko ne bude dovoljno pametan, pa da onako, zato se to i tako krčka pomalo, da se jedni drugi upozoravaju gde su crvene linije, što bi rekli ovaj naš političar. Može li se društvo uopšte vratiti na princip robne razmene? Neki kažu da je to najrealnija ekonomija. Pa robna razmena da, ali ako se bude vladalo sa fondom tim zlata, to neće biti prava robna razmena, ne može se masovno tako prenose sredstva, ali će moći da se budu uporediva sa realnim vrednostima izražen kroz zlato. I tako će moći. Jer ovo kad nekom zafali ili kad hoće da odštampa akcije od vrednosti, što bi mi rekli sad na zapadu, pa se obveznice za imaginarno neko naplaćivanje za 10 godina stvore i tako dalje. To je samo verovanje u neku vrednost. To nisu realne vrednosti. Od toga ne može se živi, ne može se jede, ne može se opstane, ne može se pije voda, ne može se putuje. Ako se to desi i bude u zlatu, ta će pasti banke kao sredstva za izvlačenje tog profita između A i B uvek strane i onda će doći do toga da skoro resursi državni budu realni, državni planet. Mi sada takođe imamo fokus celokupne javnosti na taj sukob, sa druge strane imamo i ono što se zove ekološki egzodus i to je baš vezano najviše za to područje Amazonije koje je za ovu plućima sveta. Zašto se o tome tako malo govori? Pa evo kako se to desio. Ja sam pre 12-14 godina bio u Amazoni i naišao sam na područje koje je spaljivano da bi se stvorile farme. I ja sam to snimio, bio sam šokiran, to je kao iz filma Apokalipsa. 3 godine sam pokušavao to da objavim u našim medijima. Nije niko želeo to da objavi. Nacionalna geografija niko nije želeo, pogotovo nije teo. I ja sam poturio kao kukajuće jaje 4 strane, 5 toga u časopisu AH, koji inače tretira neke lakše teme. Međutim, fashion, lifestyle, tako. I pošto sam bio tamo urednik fotografije, falilo im je da nešto popune hitno, ja sam to ubacio i ljudi su onako pročitali i rekao, dobro, da ne veze. 7 godina posle tog objavljivanja, znači to je već bilo 10 godina od kako se ja to snimio i kuko, da se to nekom saopšti, zahvaljujući, ne znam, jednoj grupi ljudi koji su pratili to, su me pozvali i na festivalu, na
reportaže, dali mi Zlatnu Niku za reportažu od pre 5 godina objavljeno ili 7, a snimio nešto pre 8, 9, 10 godina.